S obzirom na to da ste svašta prošli i svašta ste iskusili, koliko vas iskustvo knjige promijenilo? Pa nije me promijenilo ni malo. Knjiga je napisana u zatvoru. Znači, to je bio jedan zatvorski dnevnik koji sam ja baš i u zatvoru pretočila u knjigu. Ona je izašla 2016. u Laguni i nije doživjela neki odjek snažan. Ja sam bila zatvorenik u to vreme, nije bilo ni nekog marketinga ni reklame. Ja sam se pojavila u Marićevoj, toj nekoj emisiji Goli život, i tu sam negde malo zatalasala javnosti i negde probudila negde ljude na tu temu i ona je počela se prodaje. Ali knjiga je definitivno vaskrsnula sada od 1. jula. Ja sam izdavač i distributor su Novosti. Od 1. jula je ponovo reizdanje, nova korica, ista knjiga, i ona je baš onako doživjela uspeh. To je sada jedan bestseller. Mislim da je možda i najprodavanija knjiga ovog leta. Hvala vam. Ono što sam žela da pitam, vaša poenta je da odgovorite decu od kriminala. Videli smo malo pre koliko deca prelaze da se slikaju sa vama, i sami ste roditelj. Kakav je odjek? Kakvi su reakcije? Strašan je odjek, kao da sam Branko Kockica i kao da sam napisala bajke. Ali ne pristupam toj priči čitavoj na neki način na kojim bi pristupili ljudi koji su možda u školstvu, u obrazovanju. Oni očekuju od mene da izađem i da mašem prstom i da deci govorim nikako ne smete, zabranjeno. Znači, rade i dalje sve pogrešno. Kao što rade u školama i uspevaju da izazovu decu da mrze školu, oni tako gledaju negde i na bilo kakvu drugu sferu društvenu. Ja totalno drugačije gledam. Ja smatram da svoj lik trebam da približim toj deci, da me oni zavole. E pa kad me zavole, da im onda dam neku poruku pravu. I mislim da sam to i uspela. Da sam negde kroz tu svoju čudnu životnu priču prvo ispričala šta se meni desilo, napisala knjigu. Nijednoj normalnoj osobi širokih shvatanja ne može da shvati tu priču kao nešto pozitivno i dobro. Da jedna žena koja je bila uspešna, koja je bila vrhunski sportista, odleži 7 godina zatvora i da kaže da je uspešna, da je to bilo prava stvar u njenom životu. Ne, naravno da ne. Ali treba malo dublje i šire sagledavati moju ličnost. Deci ne pristupam s namerom na takav način, zabranjeno i prstom, zato što smatram da će moj utisak na njih biti mnogo veći ako budem kroz ove priče, kroz prijateljstvo s njima, kroz druženje slala poruke na neki drugi način, i mislim da uspevam. Mislim da sam više poruka nekog borca, žene jake, uspešne žene koja se bori za slobodu, nacionalno neobeležene. Ja imam strašno odjek mladih ljudi u regionu, ne u Srbiji, znači u Federaciji, u Sloveniji, u Hrvatskoj. Meni se to sviđa i nastavit ću tako. Van svih pravila, van svih kodeksa, stereotipa, taj stereotip, uskogrudost, razmišljanje ljudi ovako, mene užasava. Ja ću raditi sve drugačije, a ljudi će suditi da li je to ispravno ili ne. Mislim. Upravo ste se nadovezali na moje sledeće pitanje, a to je, očigledno verujete da je mnogo veći odjek kada se približite deci, pa onda zaslužite autoritet, pa onda neko na vašem iskustvu nauči. A u tom smislu, pošto sam ja pročitala vašu knjigu, prijateljstvo je bitan element svega što se vama dešavalo i obeležilo je negde i vaš poslovni rad, kako bih rekla, kao sportistkinje, i vaše zatvorske dane. Sve. Kod mene sve ide iz emocija i sve iz srca. Ceo moj život je zasnovan na emocijama i dok god budem živjela, ja ću funkcionisati samo emocijama. Logika negde da, ne možeš da iskočiš totalno iz realnog, ali funkcionisat ću emocijama. To možda imaju svoju lošu stranu, ali moja jaka ličnost pokriva tu ranjivost emotivnu. Ta moja emocija privukla je i u sportu ljude i u kriminalu i kasnije, evo sada kad se negde vraćam. I ja u nju jako verujem. I jedino poštovanje u životu koje zaslužiš je poštovanje iz ljubavi. Poštovanje iz straha ili strahopoštovanje je kratkog roka i ono traje neodređeni period. A poštovanje iz ljubavi je neograničeno i nepobedivo. To je istinska odanost i ja nju polako stičem. I ne samo među decom, nego među starijim ljudima. Oni hrabri i stariji mi prilaze javno, transparentno. Oni malo manje hrabri, pošto čitav život žive u predrasudama i u nekim zagradama, malo se stide, je naslov malo dramatičan, moja pojava je malo onako zagolicala javnost, intrigantna je. Sa zadrškom se sigurno da idu negdje krijući kupuju te knjige. Mada ima i odraslog sveta koji mi jasno daje do znanja. Ja nosim u sebi jedno zrno bunta i anarhije možda male i slobode puno, a svega to fali narodu.
I to je dobra poruka. Slobodan čovjek u neslobodno vreme. I za kraj samo pitanje, u početku ste slikali u zatvoru, pa mi je to bio neki ventil. Koliko vam je pisanje knjige, u tom trenutku niste ni znali da li ćete moći da je objavite, bilo olakšica za vas samu? Mnogo. Prvih 6 mjeseci pomogla mi je pisanje. To su bili beskonačni sati pisanja. Sam ja imala zabrane zbog bekstva i zatvora, sve moguće. Nisam mogla doći ni do boja, ni do četkica. Nisam bila mogućnosti da slika. Da, da. Ja sam to iskoristila da pobegnem iz zatvora. Posle 6 mjeseci sam ja negde već izborila neki bolji status i polako došla do tog nekog mesta zatvorskog. Nije to bio slikar, to je bio zatvorski moler prvo, pa onda slikar, pa sam onda nastavila da slikam satima, danima, godinama. I slikala sam zatvor, to je Sikstinska kapela, no nije zatvor sada, 4 godine slikanja. I ponosna sam na to, naravno, pomoglo mi je jako. Slikanje je naročito, mislim da mi je to najveća strast i ljubav u životu. Slikanje je tišina misli. Kada slikaš, nema misli, to je odmor. Ja sam odmarala. Bilo je uživanje razgovarati sa vama. Hvala vam. Hvala.